Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Našla sam svet, gde novu radost budi beskrajni let. Sve divne stvari opet deseti se i više ništa nije isto, baš kao roller coaster, jer TV Ultra 2008. godina do 2019. godine. Raspad sistema. Sva naša sećanja, sva naša prošlost, naše detinjstvo odlazi u zaborav. Međutim, danas ćete se prisjetiti velikog dela vašeg života. Zahvalit ćete mi jednog dana, sigurna sam. Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna magična energija. sada sam sigurna, ova pesma svako srce otvara. Make way for Noddy, Noddy! He toots his horn to say, make way for Noddy, Noddy! Kenguri košarkaši. Basket na ulice, samo nek igra se. Basket na ulice, samo nek igra. Roditeljima ima dva brata i sestru, drugare Gina i Johnny-a. Jedino prezire drugaricu iz razreda Annette, koja često uspeva da je uvali u različite nevolje. Ona je neobična devojčica jer ima bujnu maštu. Angela Anaconda. Reklame iz 2008. godine. Cela škola dobro zna ko je njamb od Lešnika. Na velikom odmoru čokolada, on gotivan je sada. Ekipa nova, dobro si čuo, pomoranđa i milk duo. Njamb kockice, za cool dečake i devojčice. Velika čela i kompjuteri. Idemo daleko, da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Živim ja punim plućima, krvnim vim u venama. Ćao svima koji su se plašili Vegete kad su bili mali. Sada mogu sve, šta god da desi se, šta god da bude. Pun nemira, sad ima super moći, odabran je obdaren, Ben 10. Zdravo za sve vas koji imate bar jedan bumerang kod sebe. Posebnu originalnu Yu-Gi-Oh kartu i veliki poster za specijalne sličice. Karte na 100, finalna borba počinje. Kad zalepiš sličice, evo nove igrice. Moje malo stopalo. I mnogo ukusnih slatkiša. U njima je sve što je potrebno za igru. Bone daruju za tablu sličice. Lizalice i Candy Surprise donose figurice. Što se meni dopalo, moje malo stopalo. Igraj se i grickaj Flips. Moje malo stopalo. Pozdrav za sve fanove Naruto koji se sećaju epizode sa Srcem i Kabutom. Johnny Test! Za akciju uvek ispreman je na se. Kosa mu je poput vatre, najbrži je. Baby, zatim, borba na dobro sluti. Kad se taj meč povrti, sve je već jasno. Svako bih hteo isto što i ja. Dajte kralj svih dinosaura. Zar ne znaš da živimo jedna za
drugu. Bumerang u novom broju, Orangutani, Romeo i Julija iz Sepiloka, Wings, Lejla vam priča o muzici, Novak Đoković, treći reket sveta i ovoga puta pokloni DVD sa novim crtanim filmovima Transformers i Wings, 3-pack Easy žvake. Bumerang, strava zabava. Ne želim to da krijem od vas i slobodno ću reći da sam zaplakala dok sam pravila ovaj video jer jednostavno ja sam bila dete koje je veliki deo svog života provelo sedeći ispred televizora i čekajući da izađe nova Wings epizoda. Verovatno postoji još vas takvi i zbog toga sam napravila ovaj video kako biste se setili svega što ste gledali kad ste bili mali. Jagodice, bobica, jagodice, bobica, jagodice, bobica. Devojčica je ta, baš slatka ko bombona, stvarno je posebna. Sad kreni s njom u novi svet. Jagodica, bobica. Pripremaju najluđu žurku. Od uvek sam se pitala zašto se ove flip stvari više ne prodaju i nikad nisam dobila odgovor. Mon chéri, je t'aime, chéri. Ćao svi koji ste se setili ove reklame. Ti voglio tanto bene. Šta dalje čekate? Sve protiv tebe sad je. Ja sam Mija. Knjiga čarobna mi je otkrila, nebo čudesne zemlje se topije. Super sad, sveti vejbere celog sveta. Tvoja ekipa je bez upisa i sluša se pop muzika. Ja sam Anđela, dobrodošli svi. Ovo je moj novi show. Bob je majstor, kažu svi. Bob je majstor, najbolji. Aktivna igrica. Velika nagradna igra za male Mjeujorčane. Pronađite Easy slatkiše u kojima se krije Joker Point. Sakupite 100 poena i pošaljite na adresu Luxor Braća Jerković 117 v Beograd do 11. februara 2008. Pozdrav za sve vas koji ste se setili Easy-a i kao što čujete, reklama je iz 2008. godine. Glavnu nagradu veliki LCD televizor. Da se igramo i zasladimo pa da te nagradimo. Još jedan nivo gotov je. Žarkom sijaj ti. Suncu bliži si. Prvi put kad ugledala sam te, zaigralo srce mi je. Skriveno među trnovitim žbunjem nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Zovi me, ja sam ta, što po svemiru najbolje zna. Anđeli, njihov grad, kralj je to koji zamišlja te, a tek prijatelj. Sois le feu et la terre, l'eau et la poussière. No svest se budi, slobodu nudi. Mi stižemo. Hey Bills, do pobede zavrti ih u igri, isprobaj se, ishuda grmi se, bore se svi, o sudbini odlučuješ ti.
Naruto, Akcija, avantura, pokloni i slatkiši. Oxbox, Hologramske karte i tetovaža koje svetli. lizalica Naruto, Posebne boje za lice. u bonama Naruto. Pronađite sličice. A u novim... Jel mi verujete da imam i Wings i Bratz, ove narukvice i to, međutim zašto nemam Naruto narukvicu iz Flipsa? Zašto? Igrajte, ambalažu obavezno čuvajte. Za nagradnu igru Naruto, uskoro. Ja sam Beba Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Nisam ja nalik svima, moja priča zapletima. Mene se plaše sve ih čuti, savršeni ljudi. Zalim super ploča, Voltar, Doktor Žabac, viđa napad. Kero, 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 i za susume. Čikyū侵略せよ。ケロケロ傘持って。Sjeci to sve! Prolaz za zmajski hačet! Ha, zvamo! Ovaj crtani mislim da nikad neću zaboraviti. Kao što vidite, vreme prolazi, TV Ultra više nema, a deca danas gledaju Patrolne šape i bukvalno ništa više od crtaća, eventualno nešto sa Minimaxa. Međutim, šta mislite, u kakve će ljudi oni odrasti? Šta će oni da rade? Oni neće igrati Yu-Gi-Oh, oni neće imati šurikene, neće se pretvarati da su ninja, oni neće imati Blade-Bladeove, neće imati Pokemone, neće imati ništa od toga. Šta će da rade? Šta? Ovo je prvi dugačak video na mom kanalu, ja se nadam da vam se dopao. Ukoliko želite drugi deo, ostavite veliki like i subscribeujte se na moj kanal. Hvala što ste gledali. Zbogom!